Možemo izmišljati sada neke argumente. Prvo, ne bi se kladio, što više skladio bi se suprotno na svetle perspektive SPS-a u ovoj kombinaciji. Svi koji to pričaju, niko od njih neće glasati, niti će biti pokoleban evropskim kursem, ne znam, Krkobabića, Ivice Dačića ili već ne znam koga, i da će sada krenuti da glasa za SPS-a, da juče je glasao za demokrate i za LDP ili svejedno radikale. Dakle, to je jedno prenemaganje. Nijednog novog birača oni dobiti neće, ali činjenica je da oni imaju problem, naravno, sa biračkim telom koje je stari, i to je sada druga strana medalje. Ali sva ova priča o koalicijama i o tome šta je predno, šta nije. Zamislite, možda vam to mogu da kažem sledeći put, da kažem sada. Zamislite obrnuto, da je, ne znam, 13 poslanika LDP-a bilo dovoljno i potrebno da, recimo, radikali i DSS naprave vladu. I da onda krene priča u medijima, u javnosti, da se nađe neki zajednički imenitelj, zašto ne bi, Bože moj, LDP sa radikalima i DSS naprave vladu protiv korupcije, da se nađe neka priča protiv tajkuna ili da se izmisli neka priča i da to onda bude legitimacija. Šta bismo rekli? Pozicija SPS-a i njihovi birača je gotovo identična poziciji LDP-a i njihovog biračkog tela. Dakle, to nije pomalo kolebljivo u centru biračko telo DS-a ili DSS-a, nego je to vrlo radikalno, vrlo pomalo ekstremno pozicionirano biračko telo i LDP-a i SPS-a. I to biračko telo, dakle, nema nikakve zajedničkog imenitelja, to su sada priče, nikakvog zajedničkog imenitelja sa biračkim telom Vuka Draškovića, sa biračkim telom Mlađana Dinkića, pa i Borisa Tadića. I u tom smislu, ja to kažem, ali pri tome ne žalim za tim. To jeste neka vrsta eutanazije ili političkog samoubistva SPS.